Slušam to. Imam ti dva obična građana. Nisu nešto posebni. Kara ću te. Pa eto, daj mi za oba 200 HTS. Po glavi 100 HTS. Slušaj, imam da te ubijem kao malu mačkicu. Dovedite prvo, Alo bre, su neke petne prošle. A kad završim sa njim, onda ću i tebi čmarčić da razbijem. Probit ću ti Otvor sa revolverom. Dođi, daj jednog taoca. Nemoj da mi kmečiš u zatvoru. Evo jednog, daj puška na glavu taoca. Ajmo, ti puška na glavu. Pusti taoca. Viš ovo ti tvažu na ruku, viš? Viš ti tvažu na ruku? Vidim. E. A viš ovaj prst? Ma bez, pusti ruke, daj čovjek. E, prvo ću ti ga gurnem u dupe, pa ću ti ga gurnem u nos, pa ću ti gurnem u uvo, pa u usta. Alo, policajci, ne znate da je farbano oružje ilegalno u ovoj državi? Mnogo to. Ti da čutiš i tamo ću isto. Farbano oružje je legalno za vas, ne za nas, bre, poznavaču zakona. Daj mi pas. Sve neki pametni znate zakon, bre. Hoće li možda? Ajde, puške na ta oca, Gustavo, puške na ta oca. Mitroljez na tavca, brzo. Zapisujem, Gustavo. Dođe neko sleti u grad, vi ga otimate tamo na aerodromu. Šta ti zapisuješ, bro? Ajde, ostavi to blokče, imaš 5 sekundi. Šta je bilo? Gustavo. Probaj mene da otmeš, probaj mene da otmeš. Evo ga, možda. Možda, prezime. Ono ga priča. Ko je prezime, Gustavo? Kakvi likovi, bre. Aha. Kako ću? Tišina, bre, ko ti rekao da pričaš, bre? Ajde, samo smirite ove vaše. Jel to uslov da ćutim? Jel to uslov da ćutim? Ajde, teraj se popricajicom. Da, to je uslov. Ajde, šta? Jednako imate muda, ajde. Zovite, gdje drugi? Alo, koja je muda? Ja imam muda, skinuo sam pancir. Je, prijeđi ko naš, mama. Dole. U redu. Pero! Zaplenjujem municiju, jao, kakva premija. Premija. Stani, imaš puške. Imam puške. Koje puške imam? Učen džumaru. Koje džumaru? Učen džumaru. Džumaru. Nemoj da te neko kokne. Kolega. A da nije to ne gospodin koji je govorio da će sve danas pobijeti, ali to možda taj? Jeste. Ohohoho. Ajde, pokrivajte, puca neko gore. Gore neko puca, ubit će ga. Neće da ga uvedemo pravdi. Pravda. Pravda za Vučića. Šta se rekao? Nisam znao. Gdje da te stavim? Ček, Din, da li je ovo naš? Nema gdje. Daj neki normalni auto. Jel ovo? Nemoj da me stavljaš ove kršine, znači... Uči, kolega, ja da ga preuzmem, a? A kolega, ja da ga preuzmem, da malo osjetim. Ja ću da ga vodim, ja ću da ga preuzimam. Najbo si. Ja, jer mi je pretio lično, mi se kurčio, ne možeš šakolu da se kurčiš, bre, džumo. Kolega, ajde, mali veš, kolega, dajte mi meni da ga uhapšim. Otvore vrata, stavim u vozilo. Kolega, dajte mi da ga uhapšim, ja hoću da ga uhapšim, vodi ga u zatvor, imaš pravo da ćutiš, sve što kažeš. Ne, moj u zatvor. Alo, kolega, Uranio me! Ranila me jedna žena, ranila za sva... Pevo da me pustite, jel? Ne, prvo će te kupamo. Sad ću, koju pesmu, znaš da... Kako piješ, koju pesmu Pero da peva? Žandari, kerovi, tako? Nek peva jednog dana pod lipom starom, ajde. Pevaj. Što ću se ti nekako? Pevaj, jedan dana. Dana pred lipom starom... Ne počinje tako pesko, bre, ajde bre, skači tamo. Ajde, London ili Dubaj? London ti je ljevo, Dubaj ti je desno. Biraj. Kaže, ja bih u Los Santos. Šta je to Los Santos? Dubaj ili... Jeli, šta se tebi više sviđa? Dubaj. Ali, ajde, pomeri se dovatim zadat. Pomeri se dovatim zadat. Ne možeš, skačeš iz mesta, ajde idemo. Tri... Četiri... Aaaaaa!